Ukupan broj zahteva građana upućen call centru koji su u nadležnosti javno-komunalnog preduzeća Komunalac je 23 i ovog puta najveći broj njih se odnosio na hvatanje pasa lutalica, ukupno 8. Kako je zameniku predsednika opštine Inđija Siniši Filipoviću saopštio direktor Komunalca Slavko Puvača, u izveštajnom periodu odneto je 569 tona smeća iz domaćinstava sa područja opštine. Radnici Komunalca su u izveštajnom periodu bili angažovani na uređenju i ozelenjavanju grada, zatim čišćenju stočne grobnice u Beški, kao i zameni mobilijara u parkovima. Direktor Slavko Puvača je dostavio pisanu informaciju o stanju završenosti poslova na odnošenju smeća iz vikend zona. U buduće vlasnici vikendice na području opštine Inđija će morati plaćati usluge Komunalcu, izjavio je tom prilikom Slavko Puvača. Ono što smo mi pokušali i pokušavamo da uradimo, a to je što smo i odlukom upravnog odbora rešili, a to je da uvedemo vikend zonu u naplatu, s tim što će naplata biti jednokratna i ona bi u prvom trenutku iznosila 420 dinara. Smatramo da je nekih 6 meseci optimalno korišćenje tih, da su vremenske prilike takve da su tamo vikendaši najviše i mislim da i oni neće imati ništa protiv toga. Jednostavno će se naplata vršiti tako jednokratno, nemoguće je doći do neke evidencije, ali svakako neko uplati ličnu našu evidenciju i to će biti neki početni korak u tom delu da deo vikendaša uključimo aktivno u ovaj sistem odnošenja smeća, što praktično oni to i mislim da ne negiraju, a i najveći deo smeća koji sa tog područja egzistira je praktično smeće koje oni bacaju. Posle Komunalca na dnevni red došao izveštaj javnog preduzeća INGAS. Ukupan broj zahteva građana upućen call centru, a koji su nadležnosti lokalnog distributera prirodnog gasa, je 3. Kako je zameniku predsednika opštine Siniši Filipoviću saopštio referent za odnose sa javnošću INGAS-a Marijan Milaković, to javno preduzeće potražuje preko 117 miliona dinara, a najveći dužnici su budžetski korisnici. Posle dvonedeljnih izveštaja Komunalca i INGAS-a na dnevnom redu bio je izveštaj opštinske uprave. Ukupan broj zahteva građana upućen call centru koji su nadležnosti opštinske uprave je 40. Najveći broj zahteva bio je namenjen odeljenju za inspekcijske poslove, ukupno 27. Inspektori odeljenja za inspekcijske poslove su u izveštajnom periodu kontrolisali rad ugostiteljskih objekata i ovog puta zabeleženo nepoštovanje opštinske odluke o radnom vremenu i to u diskotekama Lovac i Plitvice. Svoj dvonedeljni izveštaj predali su i načelnici Odeljenja za utvrđivanje i naplatu javnih prihoda, kao i Odeljenje za urbanizam i komunalno-stambene poslove. Nakon čega je zamenik Filipović doneo obavezujuće zaključke za javna preduzeća, ustanove i opštinsku upravu. Tako se Komunalac obavezuje da u kratkom roku reši pitanje ispravnosti vozila ZO službe, te stvori uslove za uspešan rad iste u narednom periodu. Isto preduzeće je u obavezi da učini neophodne pripreme za aktivno uključenje u akciju Ministarstva životne sredine i prostornog planiranja Veliko spremanje Srbije. Obavezuje se javno-komunalno preduzeće Komunalac da blagovremeno izvrši sve pripreme za uništavanje ambrozije, čija se pojava očekuje u narednih 30 dana. Komunalac je u obavezi da do dana održavanja gradske slave pripremi grad za prijem gostiju koji će tom prilikom posetiti Inđiju. Odeljenje za društvene delatnosti je u obavezi da u roku od 8 dana poseti osnovnu školu u Novom Slankamenu i u saradnji sa predstavnikom Direkcije za izgradnju snime potrebu za preduzimanje mera za sanaciju nastale štete usled nevremena. Odeljenje za inspekcijske poslove je u obavezi da za 15 dana obezbedi stručno mišljenje za odvođenje površinskih voda u Novom Slankamenu. Isto odeljenje je u obavezi da svoje redovne zadatke na dovođenju kanala do funkcije obavlja bez odlaganja. Takođe, Odeljenje za inspekcijske poslove je u obavezi da tokom vikenda izvrši uvid u odobrenje za postavljanje letnjih bašti, kao zauzeće površine u skladu sa odobrenjem. Naredni sastanak sistema 48 zakazan je za sledeći petak.